uvek je lepa vest kada čujemo da nekom pomaže. A meni, recimo, uvek treba pomoć kada hoću da vežem kravatu. Primetila sam da vi muškarci se dosta mučite oko toga. Pa kad je teško, da nisam urednik, nikad ne bi ni stavljao kravatu. E pa, uredniče, pripremili smo prilog o tome, da ti malo olakša. Kada žele da izgledaju ozbiljno ili svečano, ljudi obično nose kravate, posebno ako su voditelji dnevnika. Ali nije baš lako vezati kravatu. Sa nama je Maruška. Zdravo, Maruška. Kada je kravata postala tako važan deo garderobe? Kravata potiče još iz 17. veka i vremenom je postala vrlo moderna, tako da ovog trenutka sada imamo i moderne i klasične kravate. Koji tipovi kravate postoje i da li su sve kravate svečane? Tipovi kravata postoje moderne i klasične kravate. Naravno, moderne kravate imamo u različitim širinama, a klasične kravate to su kravate koje se rade od određenih materijala i određenih kombinacija boja. Hvala, Maruška. Za Mali dnevnik Aleksandar, studio.